U Beogradu ovih dana pojedinačno prvenstvo Evrope u šahu za žene, posetilaca sve više, a vidjet ćete i imaju šta da vide. Da biste osetili njihovu šahovsku snagu, morate poznavati tajne ove igre. A da bi primetili njihovu lepotu, dovoljno je da vam se nađu u blizini. Drago mi je da to čujem, ali važnije mi je kako igram. Trudim se da se uvek oblačim tako da se osjećam prijatno. Ne šmikam se pred partiju, to mi donosi sreću. Danas sam izgubila, ali neću odustati od toga. Dilema u izboru garderobe i nakita postoji sve dok ne krenu pripreme za partiju. Tada treba odabrati strategiju za sledećeg protivnika. Veoma je slično, izbor garderobe ili šahovskog otvaranja odražava vaš stil. Kao što se oblačim u zavisnosti od prilike, tako i menjam otvaranje u zavisnosti od protivnika. Uprkos prenosu partija na internetu, širom sveta sve je više publike na ženskim turnirima. Kažu da im pažnja prija, ali da u toku partije ne primećuju ništa osim figura. Neke veruju da im sreću donose Amajlije. Ima možda tu i tamo nešto što mi donosi sreću, ne znam, nekakva narukvica ili to slično i onda to forsiram do prvog poraza. Kada pobedim sa ovim inđušama, onda ih ne skidam danima. Znam da to nema mnogo veze, ali lepše se osjećam. Spoju nauke, sporta i umetnosti, ove dame dodale su i lepotu. I baš zbog toga, njihove bitke na 64 polja pravi su mama za publiku. I evo ih ovde u studiju Marija Rakić, Sandra Đukić, naša reprezentativka, dobro jutro. I Savo Stisavljević, vi ste glavni sudija turnira. I devojke, kako vam se uopšte, evo gledali ste ovaj prilog i posmatranje šaha kroz vizuru lepote ženske. Što mislite o tome? Pa mi se nadamo da ćemo privući gledaoce, naravno, pored kvalitetnih partija koje igramo, nadamo se i lepotom, pošto, jel te, nekako ljudsko oko više se bazira na neke stvari, a tek onda na nešto drugo, tako da... Kaže novinar da je danas ženski šah ima sve više posetilaca. Pa verovatno, mislim, ipak ovi vrhunski turniri su praćeni, da kažem, muški vrhunski turniri gde igraju muškarci, ipak oni su se nekako izdvojili u svetskom šahu kao da igraju kvalitetni šah, to je, da kažem, nekako realnost, ali verujem da je posetiocima ipak nekako lepše da vide dame kako igraju šah. E, ali šta je ostalo od šaha danas? Zašto više to nije toliko atraktivno, nije toliko važno. Sećamo se, 70-ih, 80-ih je pitanje šaha, snimane su knjige, filmovi. To je bilo pitanje i matematike, filozofije prema životu, pa geopolitika. Znalo se ko pobeđuje Amerika ili Rusija. Znalo se da će hladni rat biti gotov na osnovu nekih šahovskih mečeva, kažu. I što se onda dogodilo? Pa ja mislim da je to jednostavno našim prostorima malo je došlo zatišje. Jer u svetu, inače, u principu šah napreduje. Znači, kao što ste rekli, geografski premestilo se malo iz Rusije u Kinu, ali mi smo se i sa ovim šampionatom trudili da povratimo tu staru slavu šaha kod nas. Znači, jednostavno, šah se premestio, malo je to neobično da se šah premestio na internet, umjesto da gledaoci dolaze... Ali kažu da je to idealna veza, da je to... Pogotovo što sad takva je tehnologija da vi možete sve da pratite, od videozapisa, tonskog zapisa, da pratite reakcije šahista. Jednostavno više pratioca, mnogo više je na internetu nego uživo što je. I sad se pojavilo, vi kažete da duše to nije ništa novo, sad ću vas pitati. Dakle, pojavio se jedan čovjek, on ima jako puno para i rešio je da uloži novac, Paulson se zove, on je bio i televizijski producent i... Bavio se show biznisom i rešio je da malo nese show biznisa u šah. I na već sledećem dobio je prava za svetsko prvenstvo. Malo da digne adrenalin gledaocima. Kaže, šah je sport koji se gleda, vidjet ćete. I ideja mu je da se više prvenstva ne održavaju ovako u salama, već u nekim zamkovima, u manastirima. Da se takmičari krupno snimaju, da im se snima otkuca iz srca. Da li, kako im radi adrenalin, dakle,
nekim biometrijskim čipovima da se prati njihovo stanje organizma, da bi se to sve učinilo dramatičnijim, šta kaže? Spomenuli ste jednu veoma kontroverznu osobu u svetu šaha, znači on je bio kupio prava za sva svetska takmičenja i najavio je veliki bum i veliki pomak u šahu, navodno u marketingu i u svemu. Međutim, kao što vidite, u stvari to je najnovija informacija da on od pre nekoliko meseci uopšte čovjek više i ne postoji. Osnovni problem je bio, sve njegove ideje su fantastične, naravno, i doprineli bi mnogo za šah. Međutim, osnovna ideja je što morate da budete okruženi sa timom šahista. Znači, veoma je teško da neko dođe samo sa strane, ima ideju, ali neko to treba i da sprovede. Znači, on se našao u tom okruženju gde njegove ideje nisu došle do kraja i jednostavno, on nije prvi. A da li bi se šahistima svidjele te ideje da se šah predstavlja, da šah postane nešto drugo u stvari? Pa neke od tih ideja, kao što ste rekli, da se igra na nekim malo specifičnijim mestima, svakako da bi se svidele, to je lično moje mišljenje. A s druge strane, to što ste rekli, možda to ide malo u neku drugu krajnost i ne znam koliko bi svi prihvatili da im se snima ovaj otkuca i srce i tako nešto, jer ipak to odaje mnogo o šahisti, kako on za vreme partije, pa onda, mislim, nije baš možda najbolji način za šahistu, a se zna kako on za vreme partije reaguje na određene poteze. To je jedna tajna čoveka i ne bi koju trebalo... Koju bismo mi želeli da znamo, koju biste gledamo, vi da. Želeli, ali u suštini za nas kao šahiste ne bi možda baš bilo poželjno da protivnik ili neko narednik ko se sprema zna kako naše telo reaguje na... A sad mi morate reći kako telo reaguje, dakle, šta se dešava sa organizmom, dakle, kada je neki meč i dugi, kada je neizvestan i kada je težak. Štimari. Da, može. Kada je dug meč, a pogotovo kada se odlučuje o nekim veoma bitnim stvarima, na primjer ako je u igri medalje ili neko visoko mesto, naravno je da je adrenalin i tekako prisutan i da je nama jednostavno sa to uzbuđenje, napregnuti su nam i mišići. Iako mi fizički nismo aktivni, toliko koliko u drugim sportima, naravno, ipak su naši mišići napregnuti da mislim da bismo mogli istrčati trku na 100 metara, možda čak brže i od nekih atleta. Tako da je to jedna veoma specifična situacija u nekim trenucima, naravno, koji su odlučujući za bez šahiste. Bez ikakve fizičke aktivnosti, čak su neki, da kažem, isučavali slučaj šahista, koliko su u stvari organizam, koliko se troši čovjek za vreme partije, iako sedi jedno 5 sati za... Pa troši se dosta, čak kažu da izgubi možda kilogram, malo možda zvuči za vreme partije. Da, možda sam preterala, tako da kažem, ali u suštini, znači, mi igramo dosta dugo partije, na vrhunskim takmičenjima traju, na primjer, po 5 i po sati i kažu da se organizam šahiste dosta traši. Ovo je fantastična vez za popularizaciju šaha, dakle skidanje kilograma. A dobro, ne baš, nekada me shvate previše ali, bukvalno, ali hoću da kažem da ipak... Vas dve ste počele, koliko godina ste imale? 6 godina. 6 godina? Da. Pa ja, da, to su ono, a kako? Malena. Zašto? Da, ko je bio taj ko vam je... Pa, i moj Sandrin otac igraju šah, tako da su nas oni naučili da igramo i tako smo krenuli. Ali imate u školama neke podrške, ste imale takmičenja u okviru škola, to je isto postojalo, 80-ih danas šah ne postoji, čini mi se. I danas postoji, da, šah u škole. Ima? Naša inicijativa je, pošto sam u isto vrijeme generalni sekretar Evropske unije, mi smo, ne, prošlo je u... Šah u škole postoji kod nas, a postoji u Evropskoj uniji kao deklaracija koju moraju da slede sve vlade svih zemalja. Tako da radimo na tome da se sve vrati što je nekada bilo. Zato što je šah dobar za šta sve? Pa, postoje mnoga, znači, istraživanja. Osim za skidanje kilograma? Znači, deca se usmjeravaju, logika, razmišljanje, znači, koncentracija, sve to utiče na poboljšanje i razvoj dece. Da. Da li je, evo videli smo u prilogu, devojka kaže ona ne stavlja šminku na sebe jer misli da bolje igra kada ne imate li vi nekakve rituale? Ja obavezno stavim šminku. Dobro. Šalim se. Ja imam neke, pa ne rituale, ali dobro, ako možda tako, na primjer, posebnu hemijsku neku kojem pišem partiju, pošto se šahovska partija beleži, pa onda uvek od nakita je tu nešto što stavi, pa ako se izgubi partije, onda ne više za vreme turnira dok se ne zaboravi, kako je, tako da to su neki sitni rituali, ne neka prevelika verovanja u... Ali svaki sportista, ja mislim, i svako ko se bavi nečim bitnim, smatra da mu nešto donosi sreću, nešto ne i... Da, u svakom sportu. A ti?
Pa, u principu najviše volim da se opustim pred partiju, opustim neku pesmu koju volim ili koju u tom trenutku slušam, da jednostavno zaboravim na šah pre nego što se potpuno skoncentrišem na njega. Kažu da je organizacija jako dobra ovog prvenstva u Beogradu i da su dobri komentari. Pa ja sam imala priliku da prisustvujem ne znam koliko poslednjih evropskih prvenstava, kako muških, tako i ženskih. I ne samo zato što smo domaćini, stvarno svi su utisci izvanredni. Znači, jednostavno iza ove organizacije stoji iskusan tim i stoji podrška grada, ministarstva. Jednostavno, kad su svi ljudi, kako kažu, dobre volje, onda to ispadne kako treba. Uslovi su fantastični, sale za igru, hotel. Juče sam baš pričala sa svetskom bivšom prvakinjom Kostanjuk. Njen suprug je stigao ovde i stvarno samo reči hvale za organizaciju. Danas je slobodan dan, kako ga koristite? Pa mi smo planirali da idemo na bazen, ali pošto nas je vreme...